Dobar dan, pozdravljam vas na ovoj vanrednoj konferenciji o vanrednom obraćanju. Pošto je sve oko nas vanredno, pa onda eto i ja sam morao za dan za danom, što inače ne činim, da zakažem ovo obraćanje. Niko od nas naravno nema kristalnu kuglu, niti čarobni štapić, ali se neke stvari mogle predvideti i nažalost ispostavilo se da ono što sam juče, dakle pre bukvalno 24 sata sa ovog mesta rekao, izrekao, ta neka upozorenja su se ostvarila i brže, a nažalost i gore nego što sam i sam pretpostavljao. U međuvremenu smo imali, rekao bih, jedno neprimereno obraćanje predsednika Republike i imali smo nemire, odnosno demonstracije masovne ovde ispred zgrade Skupštine, koje su završile i scenama nasilja, koje naravno da niko nije, ne može doneti dobro i zaslužuje svaku osudu. Međutim, ja prosto moram da skrenem pažnju na to kako je, ili podsjetim samo kratko kako je došlo do toga. Ne treba nikoga da ubeđujem i teritorički da se ograđujem i naglašavam koliko sam iz ovoga mesta, iz sale, znači iz skupštinske govornice i iz javnosti, odnosno od svojih nekih drugih obraćanja, koliko puta sam ukazivao na opasnost od nasilnog scenarija, od sukoba, od teranja maka na konac, od zatezanja konopca dok on ne pukne. I tome su se predstavnici vladajuće većine obično smejali ili ignorisali ili ponekad agresivno odgovarali. Niko naravno ne može da i ne ima razloga podrži scene nasilja ispred Skupštine i pogotovo pokušaj nasilnog ulaska u ovu zgradu, u kojoj uzgred bude rečeno ne stanuje moć, to svi znaju, ali ne samo da ne stanuje moć, nego ne stanuje pravično niko od predsednice Skupštine do većine narodnih poslanika koji tu nesrećaju. U tom smislu, nemojmo da se zaluđujemo i nemojte da se obmanjujemo. Ako neko hoće neko što da isteruje i traži milom ili silom, onda ova zgrada definitivno nije ta adresa. Svako ko to ignoriše ili ko to čini, onda to radi ili iz neznanja ili sa nekom lošom namerom. A pogotovo osuđen kada to čine poslanici ili još uvek važeći poslanici, još uvek važećeg, još nekoliko dana ili nedelja važećeg saziva, koji u zgradi u Skupštini mogu da uđu kad god hoće i po danu i po noći, pa oni tek pogotovo nemaju razloga da u nju provaljuju. Ali nema razloga niko iz ovog razloga koji sam upravo naveo i izrekao. Ipak, ovu konferenciju sam i ovo obraćanje sam zakazao sa željom da ukažem i odavde iz ovog mesta na nedopustive scene zloupotrebe ovlašćenja i nasilnog ponašanja i prekoračenja, kažem, ovlašćenja i prekomerne upotrebe sile od strane specijalnih jedinica policije, odnosno žandarmerije. Stvari nikada nisu crno-bele, ali kao što sve u izborima, ovim takozvanim izborima 21. juna, gori ona slika, odnosno oni rezultati glasanja u Vranju i onaj nevratan broj glasova koje je dobila mađarska lista u Vranju u kojem nema uopšte Mađara ili možda živi svega nekolicina. I ona scena sa glasačkog mesta na Ubu, gde ona jedna gospođa dovodi, privodi, zaokružuje, ubacuje u kutiju glasove za druge ljude. E kao što te dve slike govore skoro sve o tim izborima, tako otprilike i onome što se juče dešavalo ovde ispred zgrade Narodne skupštine, gori ona scena gde grupa specijalaca, žandarma, prilazi u punoj opremi, prilazi trojici, čini se, mladića koji sede na klupi u Pionirskom parku. Prilazi i počinje i bije, dušmanski bije, šutira, čak i dok leže na zemlji. Takve scene je juče bilo previše. I, makoliko, kao što rekao i naglasio na početku, svako nasilje treba da bude sankcionisano i osuđeno i verbalno i
prema potrebi sankcionisano i na pravne načine, apsolutno je dopustivo da se na takav način reaguje. Dakle, mi smo videli što smo videli, tu nema montaže niti mogućnosti da se nešto sad tu dalje možda neko dobacio ili rekao neku reč ili nije rekao. Nisu mi delovali ti mladići kao neko ko dobacuje ili provocira. U svakom slučaju, kažem, to je školski primjer definicija prekomerne upotrebe sile od strane policajaca prema građanima, odnosno tim mladićima koji sede na klupi u Pionirskom parku. I to šta god mislili o razlozima opravdanosti i neopravdanosti protesta, prosto mora da bude rečeno. I odgovorni za takve slučajeve i vandalizma i ove brutalne policijske intervencije treba da budu sankcionisani. Ali riba smrdi od glave i ne možemo da pobrkamo uzrok i posledice. Jer ovo o čemu sam sada govorio su posledice i ishod jednog procesa ili jednog stanja koji dosta dugo traje u Srbiji i na koje sam ukazivao, kao što rekao, i sa ovog mesta i sa drugih govornica. Na kraju krajeva, ja ne mislim ni da je ovo spontano okupljanje juče, a bilo je, dakle, definitivno spontano i masovno, i vrlo masovno, da je ono izazvano, kao što se pokušava predstaviti u delu javnosti, pa čak i u svetskim i domaćim medijima, da je ona reakcija sa dve strane se to tumači. Vlast i režimski mediji kažu da to organizuje opozicija i, ne znam, neke službe strane, da bi napakostile državi i Aleksandru Vučiću, a jedan drugi deo javnosti kaže da je to reakcija građana na ovu meru karantina ili policijskog časa koja je najavljena, koju je Aleksandar Vučić najavio da će biti tokom vikenda. Ja ne mislim ni da je ni jedno ni drugo. To jest, ja mislim da nije ni jedno ni drugo. Da ne stoji opozicija za toga, to manje više garantujem i sa sigurnošću mogu da tvrdim, bar u onoj meri u kojoj znam ponešto o tome što opozicija radi ili ne radi. A da nije ni ovo, odnosno jeste, ali nije presudno, odnosno mislim da je karantin samo okidač. I to je ono suština onoga što hoću da vam kažem ovde. Uvođenje karantina i policijskog časa, odnosno najava uvođenja policijskog časa za građane Beograda je bio samo okidač i samo kap koja je prelila čašu. Glavni razlog nezadovoljstva koji je doveo do ovog okupljanja i jednog ozbiljnog izliva negativne energije prema režimu, prema vlasti i pre svega lično Aleksandru Vučiću, jeste frustracija velikog dela građana stanjem u društvu, stanjem u medijima i činjenicom da je sada već gotovo izvesno da je javnost bila obmanjivana u pogledu i to od strane što države, što kriznog štaba koje je ova vlast postavila, da je bila, dakle, javnost obmanjivana, su građani dovođeni u zabludu o pravom stanju infekcije, odnosno epidemije koronavirusa, što je dovelo do širenja te epidemije i do pogubnih i još uvijek nesagledivih posledica po zdravlje naroda. Dakle, ne smeta toliko ljudima zatvaranje, iako im naravno smeta i smatraju ga neopravdanom odmazdom i prebacivanjem krivice na građane, na građane za ono što je učinila ili nije učinila vlast. O tome sam govorio juče sa ovog mesta i pozvao predsednika Aleksandra Vučića, između ostalog, da reaguje po tom pitanju. I rekao sam da ili u zatvor treba da ide epidemiolog profesor Radovanović, koji je to izrekao te činjenice, odnosno ta saznanja svoja da je 2. jula, recimo, preminulo 52, a da je saopšteno da je preminulo, da je preminulo 6 od koronavirusa. Nema, kao što rekao, tog autobusa i tog tumačenja i te metodologije koja može da objasni razliku između 6 i 52 preminulih. A on je rekao da je to samo jedan dan, a da je slične disproporcije bilo danima i u kontinuitetu. Dakle, javno je, a da ne govorimo o saznanjima Birna, koja su takođe predočena javnosti i takođe ignorisana. Ignorisana od strane vlasti i velikih medija sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, to je ljude razgnevilo. To što se osjećaju prevarenim, nešto da se sada zatvaraju i kažnjavaju zbog grešaka koje su počinili drugi.
zbog onog preteranog otvaranja koje je usledilo posle onog zatvaranja tokom vanrednog stanja, da bi se stvorili uslovi, ili tačnije, da bi se stvorila iluzija o uslovima za normalan izlazak na izbore. I to je ono što je razgnevilo građane. Ja sam juče razgovarao sa najmanje 100 ljudi, ako ne i više, ovde ispred zgrade Narodne skupštine. Svi su oni, naglašavam, bili zbunjeni i nezadovoljni i nimalo srećni zbog ovog nasilja i pokušaja nasilnog upada u Skupštinu. To su obični mirni građani, mlađi, stariji, bilo je vrlo mnogo mladih, bilo i sredovečnih i starijih. Niko to nije odobravao i bili su prilično zbunjeni, ali isto tako svi do jednog su govorili da se osjećaju izigrano, da se osjećaju namagarčeno, da se osjećaju poniženo i da ih prave ludim, odnosno da ih vlast pravi ludim time što ih sada zatvara na ovaj način, a istovremeno je do pre dve nedelje, bukvalno do pre dve nedelje, pričala i doktor, i krizni štab, i ministri, i premijerka, i predsednik kako je virus pobeđen, kako će donestati do početka jula, će zabeleženi biti poslednji slučajevi u Srbiji. Da će potpuno nestati virus, pa sad će možda biti, a možda neće biti drugog talasa. A mi prisustujemo najvećem divljanju epidemije u Beogradu, a i u celoj Srbiji od početka izbijanja epidemije koronavirusa. E, to je ono što su ljudi, što je ljude izvelo. To je ona kap koja je prelila čašu. Ali, kažem, nezadovoljstvo građana je veliko, ono se ne vidi na velikim medijima, ono se gura pod tepih, a vlast samu sebe obmanjuje pričama ili o nekim stranim zaverama, ili o nekoj silnoj, moćnoj, strašnoj opoziciji koja organizuje te građane. Ne znam da li je to dobro ili loše, ali činjenica je da poslednjih meseci, ili mesecima unazad, ili skoro godinu dana unazad, opozicija nije napravila nijedan skup koji ima više od 1000, okupio više od 1000 ljudi, ili 1500, na primer, a ovde se spontano okupilo, po mojoj proceni, po proceni nekih ljudi koje sam konsultovao, najmanje u jednom trenutku, najmanje između 15 i 20.000 ljudi ispred Skupštine. Već to govori koliko zapravo to nema veze sa, ne znam, opozicijom, iako naravno da i ja kao opozicioni poslanik i moje kolege podržavamo protest i kritikujemo te iracionalne i histerične mere koje vlast donosi i povlači, preterujući čas u jednom, čas u drugom pravcu. Znači, nije sporno da mi osuđujemo tu vrstu politike i tih mera i poteza vlasti, ali daleko od toga da stojimo bilo ko od nas iza ovog okupljanja. I to što pre vlast shvati, a vidjet ćemo možda kroz pola sata, ćemo čuti ponovo šta će kaže gospodin Vučić, ono što smo juče čuli od njega, nažalost, bilo je ne samo nezadovoljavajuće, nego i veoma razočaravajuće s obzirom na ono ključno pitanje koje sam ja ovde postavio i koje javnost postavlja. Nije bitno da on odgovori meni, nego dobrom delu javnosti, one javnosti koja ume da se bere dva i dva i da vidi da nešto nije u redu sa tim statistikama i da se mnogo sastavilo indicija, glasova, činjenica i s različitih izvora, od, kažem, Birna do profesora Radovanovića do onih podataka sa terena koje smo juče čuli kako je, ne znam, u Pazaru preminulo 5 osoba od koronavirusa, u Nišu 4, u Čačku valjda 1, to je 10, a onda ukupno čitavoj Srbiji, dakle u Beogradu koje je žarište i čitavom Srbiji, ostatku Srbije, još samo 3. Dakle, hoću da kažem, i dalje imate iz nelogičnosti strahovitih u podacima. Bilo ih je pogotovo u periodu pre izbora kada je trebalo stvoriti iluziju utisak gde je sve u redu. Dakle, ja ponavljam svoje pitanje, a odgovor koji sam dobio juče bili su samo grdnje, direktne ili indirektne na moj račun, da od strane, kažem, prvog čoveka u zemlji, da treba ozbiljno ispitati navode koje pominje profesor Radovanović i koje pominje Birn, i koji stižu sa terena, o sistematskom umanjivanju i falsifikovanju podataka o broju zaraženih i preminulih. I da to traje veoma dugo. I da nikako, kao što rekao, opravdanje ne može biti navodno umanjivanje panike ili želja se izbjegne panika,
jer paniku ne pravi objavljivanje realnih činjenica, već naprotiv, objavljivanje realnih podataka će smanjiti, odnosno povećati opreznost građana i smanjiti onda možda broj zaraženih, inficiranih pa i preminulih. Stoga, kao što sam rekao i naglašavam, prikrivanje tih podataka, skrivanje, falsifikovanje, istiniti podatak o broju obolelih i umrlih zapravo direktno povećava opasnost, odnosno doprinosi širenje epidemije i predstavlja neku vrstu saučesništva, odnosno udruženog zločinačkog poduhvata u kojem, dakle, učestvuju svesno ili nesvesno vlasti i članovi kriznog štaba, ili barem neki od njih. Javnost, građani, obični građani, uključujući i simpatizere vlasti, nemaju više poverenja u taj krizni štab, nemaju poverenja ni u vlast, čak i oni koji glasaju za njih, i samo su radikalne mere i hitne mere, a ne grdnja po opoziciji ili po kritičarima i nazivanje ih, ne znam, monstrumima ili kako, koje su sve reči upotrebljene, mogu možda umanjiti štetu i ublažiti štetu koja je proistekla iz tog odsustva poverenja. A poverenje je nestalo zbog, kažem, očiglednih nelogičnosti i, mogu i da kažem, i očiglednih neistina u onome što su nas stručnjaci, takozvana struka, saopštavala prethodnih nedelja i meseci, a naročito u periodu pre ovih izbora 21. juna. Ovo što se juče dogodilo jeste ružno, jeste za osudu. Insistiram na, još uvek, znači, sa ove pozicije i sa ovog mesta narodnog poslanika, da se hitno istraže, otkriju vinovnici na bilo kojoj strani da se nalaze, uključujući i one izjave da su zapaljene neke policijska kola, neki automobili. Ovaj deo je prikriven kamerama, ne može planuti troje policijskih kola, uključujući jedan kombi, da to niko nije snimio, video, zabeležio, bilo mobilnim aparatom, bilo kamerama sa okolnih zgrada. Dakle, vrlo me zanimaju podaci ko je to tako odjednom zapalio tolika vozila policijska, da li koji huligan ili je možda reč o nekoj provokaciji, to čovjek može da pomisli, ali isto tako i u svim slučajima, dakle, očigledno prekomerne upotrebe sile i zloupotrebe nadležnosti prema građanima u protestu, uključujući oni koji sede na klupi u Pionirskom parku. Dakle, to je nešto što se hitno mora utvrditi. Ali odmah iza toga, i pozivam se ovog mesta, možda poslednji ili vjerovatnije pretposlednji put obraćajući se, iako to, sad već kažem, oteglo to obraćanje već nekoliko nedelja ili više od mesec dana nikako da se završi ovo i formalno da istekne ovaj naš mandat. Dakle, pozivam vlast i opoziciju i sve dobronamerne ljude, bez obzira na položaj koji zauzimaju u društvu i posao kojim se bave, da sednu za sto, da pogledaju istini u oči, da realno sagledaju stanje u društvu, od epidemije do ekonomije, bez skrivanja i mistifikacije i bez pretenzija na nepogrešivost i apsolutnu istinu, i da otvore dijalog. Dijalog se vodi sa neistomišljenicima, sa protivnicima, ne sa prijateljima. Sa prijateljima i istomišljenicima nemate šta da razgovarate. Mislim, možete da se družite. Hoću da kažem, sa neprijateljima ili bar sa protivnicima se razgovara i pregovara. Ako vlast misli da su protiv, a sada su mogli da se uvere da to baš nije tako, mada su se mogli uveriti mnogo ranije, da je protiv njih samo neka šačica zlonamernih, zlih opozicionara i neke grupice, ne znam, avanturista i kriminalaca, a to je upravo ono što slušamo danas ceo dan po ovim režimskim medijima, onda se to neće dobro završiti. I prevarit će se i vratit će im se, kažem, kroz prozor i lupati o glavu, kao što se uvek olupa o glavu onome ko ignoriše činjenice i realnost. To naravno važi i za opoziciju, njima se više puta olupalo o glavu isto neko pretarano i nerealno očekivanje ili nerealno sagledavanje realnosti u društvu, uključujući one proteste prošle godine koji su zbog toga i zamrli. Dakle, kažu, poraz nije opcija, ali znate, često je ta fraza citira, predsednici vlasti je često citiraju. Ja bih rekao da dijalog nema alternativu, razgovor nema alternativu. Odnosno, sve druge alternative su gore, štetnije, i po aktere, i po vlasti i opoziciju, ali, boga mi, i po čitavo društvo, i po Srbiju,
u koju se svi kunu i na nju pozivaju, ali malo ko zaista istinski brine o njenom interesu, o državnom i nacionalnom interesu. Dakle, ovo su bile ružne i mučne scene, daj Bože ne bude gorih, ali će sigurno biti gorih, da li ovdje ili na nekom drugom mestu i sa nekim drugim okidačem, ukoliko se ne shvati ono što sam možda nedovoljno efektno, ali mislim dovoljno jasno rekao, ukoliko se ne shvati da razgovor i dijalog sa neistomišljenicima i sa protivnicima i pokušaj traženja nekih tačaka dogovora i kompromisa nema alternativu, odnosno su sve alternative od toga gore. Hvala.